Pantolić je pre neki dan objavio da su stigle nove sadnice. I on čak tada i pomenuo da napravimo jednu akciju na što su ljudi već reagovali, a to je komunalac u vašoj ulici. Naime, ima dovoljno sadnica, tako da vam kažem da ćemo od ponedeljka da vas zovemo, da se javite i predložite u koju ulicu to da dođe komunalac. Ovo je naravno figura, odnosno gde želite da se zasade ove stabljike koje su stigle. Evo me na keju. Ovde su već, evo pogledajte, počeli onog dana da kopaju rupe, gde će narednih dana da se sade sadnice. Javite se ljudi, komunalac dolazi i u vašu ulicu. Neka svuda bude drveća, neka nam bude lepo i neka bude zeleno. Neka ima što više vazduha, što više kiseonika. Eto, toliko pozdrav. Subota je negde oko 12.15. Jeste da duva neki vetar, ali nije loš. Ima dosta ljudi, što me iznenadilo, šetaju na keju. Komunalac u vašoj ulici, javite se.